Da, sad ćemo malo o vodosnabdevanju. Pa pratimo vesti koje nam pristižu, ko smo rekli, imam mali hendikep to sa telefonom. Kažu otprilike za pola sata, sat vremena moguće, nedostaju nam te telefonske linije direktne, ali šta ćemo? Bavimo se i dalje gradskom problematikom, vrućim temama. Zoran Ignjatović Bubi, naš gost iz javno-komunalnog preduzeća Naisus. Dolazi, pada li kiša, Bubi? Ne pada više? Trenutno ne. Ne, dobro. Dobro jutro. Jel nema problema sa slivnicima? Jutros je takav pljusak bio negde pre 7 sati da je ono neverovatno, stvarno zecka, jel sve okej? Na svu sreću je to kratko trajalo. Kratko. Evo, otprilike, taj intenzitet koji je bio zaista pre 7 je trajao nekih 15 minuta i ne više. Iako mogu da budem slobodan da kažem, možda ovako kiša i treba da pada. Verovatno će se ljudi koji bar rade poljoprivredu i žive i zavise od vremenskih uslova, mogu da se slože sa mnom. Međutim, ono što se, nažalost, dešavalo proteklih dana u Skoplju, moram da napomenem da je to samo 200 km od nas i da je taj deo fronta praktično prošao samo pored nas, to je zaista apokalipsa. Na neki način, što bi rekao jedan od kolega iz Skoplja, čiji sam izveštaj slušao, imao sam prilike da se čujem i privatno sa mnogim ljudima iz Skoplja, zaista veliki problem koji je bio tamo. Moram da napomenem i da, što se kaže, stanem u odbranu i kolega koji rade u vodovodu u Skoplju, da je to jednostavno bila tolika količina vode da nije... 93 litra po metru, 96, ja sam videla 93 po metru kvadratnih. Ona kiša koja je nas pogodila pre otprilike nedelju dana, kada je došla do onih uličnih poplava, kada mi nismo mogli da odgovorimo takođe kao preduzeće koje se stara o kanalisanju, 23, tačno je pravo si. Ovo je 96. Zaista, potpuno, bilo gde u svetu da se to desilo, takođe bi sve to bilo. Međutim, ima tu jedna veoma važna stvar. Radi se o mestima gde su se dešavali najteži slučaj, radi se o mestima, to su seoska naselja u Skoplju, koje se nalaze u planinskim delovima Skoplja, to je oni rubni delovi, gde se slivaju bujične potoci i reke i opet ljudski faktor, definitivno, to su kanali koji nisu održavani, zatrpavani, bacaju ljudi i dalje svašta. Isti način, isti stil života. I ovde smo imali takve probleme. Samo zaista molba ovako i s ovog mesta, što bi se reklo, razmišljamo o tome šta radimo da nam se ovako nešto daleko bilo ne dešava u budućnosti, jer to što smo bacili će sigurno napraviti neki problem, ili komšija, ili ja, ili bilo ko, napraviti će sigurno neki problem kada nađu ogromne vode, ta voda nema jednostavno gde da ode. Jasno. Jasno, tada je kasno, tada se ne može ništa uraditi kad je to sve začepljeno. Nažalost ne, mi se takođe nalazimo u jednoj kotlini, oko nas su brda, doline, sliva se voda, imamo problema i sa starom kanalizacionom mrežom u delu cevovoda, to je južni kolektor i cela priča oko Zetske. Ima tu nekih rasterećenja koje smo mi radili, međutim, velik deo posla nas tek očekuje. Taj južni kolektor bi morao da sakupi svu vodu sa Apelovca koja dolazi. Ima tu sad mnogo kuća, 40 godine stara ta mreža, taj cevovod. Šta je bilo pre 40 godine na tom mestu, to mali broj nas zna. 50 puta manje naselje, 50 puta manje broj kuće. Druga stvar, ta cev je bila prečnika mnogo manjeg, sad ne znam, više od 2 metra kanalizacije. Trebalo bi da bude sigurno preko metra. A tamo je 80 cm, 2/3 popunjen, pretpostavljam, muljem i džubretom. Mi možemo to da čistimo stalno i da stalno stoji neko vozilo tamo, verujte, to je nemoguće. Jednostavno nemoguće da u jednu cevu od 80, prečnika 80, ako se već naveo tu dimenziju, da se sakupi vodu. Postoji mogućnost da, sada pričamo još jedna tehnička stvar, imamo te kanalizacijone cevi, odvod, i ako je staro to 50 ili 100 godina, ono se pretpostavlja u nekim delovima popuni. To se čisti. Može da se čisti, dobro. Kad se to ne bi čistilo, to bi zaista onda već... Šta je sa onim kolektorom sestre Baković, taj deo koja čaire, ali to gotovo, jer sve je vraćeno? To je ovaj deo koji sam ja preko koga sam brzo prošao, zato što su to zaista neki zahvati koji su predradnja za ono što se tek treba desiti. Moramo da imamo čajirski kolektor koji će biti direktno povezan i koji je na neki način i uslov puštanja u rad budućeg kliničkog centra. Izuzetno važno,
dve jako povezane stvari. Pre svega klinički centar, koji bi praktično vodu, otpadne vode, iskorišćene vode iz kliničkog centra odvodio kasnije u onaj budući južni kolektor, ali bez čajskog kolektora praktično neće biti moguće da funkcioniše sam klinički centar. Znači, to je sad posao koji mi moramo da završimo prvi, kad kažem mi, ne mislim na nas kao vodovod, nego na grad, jer je izgradnja deo direkcije za izgradnju grada i samog grada. I mislim da je to, mi smo sad u jednoj fazi projektovanja, ja mislim, nedavno smo dobili i potrebne papire i zahteve iz direkcije da krenemo sa projektovanjem i ja se nadam da će to sve biti u roku određeno, mislim na celokupan posao i da će to što je jako važno za funkcionisanje grada i kliničkog centra biti završeno na vreme. To znači rešimo problem Zetske, što taj malo preveče. Zetska malo po malo pa poplava. Hala neće se plaviti više. To je već veliko pitanje, ja to ne mogu da garantujem, tu se radi o stvarima koje su jako važne i koje su bile možda preskočene. Znate, kada jednom preskočite u jednoj fazi kada je to bilo najlakše uraditi, a to je kada je bila rađena rekonstrukcija same hale, trebalo je odraditi neke predradnje vezane za pumpe koje bi morale da izbacuju vodu jer se sama hala nalazi ispod površine, i sami znate da se nalazi ispod površine kolovoza. Samim tim i kanalizacija mora jednostavno ta voda koja se nalazi dole da se ispumpava na površinu jer je niži nivo. To nije tad urađeno na pravi način i mi sada, nažalost, imamo one površinske nanose zemlje, nešto što je zaista veoma ružno i videti, ali ti ljudi s druge strane moraju da štite ono što je unutra. Već smo jednom plavila kiša halu i tu su štete ogromne. Morala da se menja celokupna površina, parket i šta se već tamo nalazi. Ma da, baš je bila velika šteta. I slačionice, sve je bilo poplavljeno, pa su stavljali one pune džakove peska da štite, da ne ide dalje voda. To i dalje praktično postoji tamo, ali kažem, to se trebalo uraditi. Mi smo sa naše strane dali i stručno i predlog kako to treba da se uredi, da ne bi bilo ovakvih problema. Međutim, tada se nije imalo para, moram da naglasim, takav je bio i odgovor, da je to tog trenutka skupo, da će poskupiti cijelu priču i da će verovatno da se usput nađu neka rešenja. Nema usputnih rešenja. I sad košta sve to mnogo više. Zna se šta struka kaže, sada to naravno košta mnogo više. Konačno rešenje, najbolje rešenje će biti izgrađen južni kolektor. Ima tu sada i dosta probleme sa pravne i imovinske strane. Taj južni kolektor praktično bi se nalazio na trasi koja ide uz samu prugu od Palilovske rampe, praktično preko puta Burenceta Česme, da pojasnim i našim gledocima. I to je potez da se nalazi neki stambeni objekti sada, individualni, ima tu dosta problema koje bi morao i grad, naravno, sa svoje strane da preuzme. Tu se radi o finansijama i svim onim stvarima koje su jako bitne i kako za grad, naravno, ali i za te ljude koji tu žive, kako će se sve to rešiti. Mi jednostavno ne možemo da imamo kolektor ispod stambene površine bilo kakve. Tako da, veoma važna stvar, ali puno još posla nas očekuje, ali naravno to ne znači da se neće nastaviti sa izgradnjom kolektora na površinama, da je to moguće, da je već završen taj deo, to je deo koji ide ka delu grada gde će se nalaziti i postrojenje za preradu otpadnih voda, takozvani cigarski ključ, ušće Niševe u Moravu. To će biti poslovi koji očekuju sam grad Niš i to su praktično i kapitalne investicije, izgradnja cevovoda, prikupljene, to jest iskorišćene vode koje se prikuplja iz celog grada i odvodi do budućeg postrojenja koje će pak biti takođe jedna od kapitalnih investicija koja se nalazi kao veliki zadatak pred našim gradom. Dobro, jako šteta što ne možemo da se čujemo telefonom, ali ako imate neko pitanje za vodovod, možete slobodno da nam pišete na našoj Facebook stranici TV Zona Plus, možete u inbox, možete na zidu, mi to pratimo, pa ukoliko vas nešto interesuje ili imate neki problem, možete upravo tamo da ga iznesete. Tako je, nažalost, danas. Nadamo se da ćemo se sutra regularno čuti ovde u jutarnjem programu. Bilo je nekih promjena na nekom od poslednjih gradskih veća. Odlučeno je da Naisus više ne izvodi radove, jer prosto to može da se izvede i jeftinije, a i ne može ni da se stigne, nije moglo ni da se postigne. Pa kako će to sada da teče dalje? Morat ćete da raspisate tendere ili kako? U svakom slučaju, radi se o predlogu odluke koja je donela gradsko veće. Mi, kao javno komunalno preduzeće, naš osnivač je grad i mi nikada nismo, niti ćemo, niti imamo namere da komentarišemo odluke grada. Zaista, to je strategija jedna
na koji način će se raditi dalje i takođe i ova odluka jeste svakako deo nečega što gradimo kao ideju, ali ja zaista moram da samo da napomenem zarad nas kao javno komunalno preduzeće i zarad onoga što mi radimo i za čega uvek stojimo, to je da su svi poslovi od onoga kada smo dobili poverene poslove, to je bilo 31. januara 2014. godine, odlukom Skupštine grada smo dobili izgradnju vodovodnog i kanalizacionog sistema kao povereni posao sa nekim ekskluzivnim pravom, da ga tako nazovem. Za taj period od nekih 2,5 godine smo sve, bukvalno sve poslove radili u skladu sa svim nadležnim institucijama grada, nadležnim upravama, za svaku nabavku, svaku cenu, bilo šta smo uradili u tom delu izgradnje, za sve smo dobili saglasnost gradskog veća. Nema tu nikakvih priča da smo mi mogli nešto da radimo sami, znači mi smo samo deo jednog velikog gradskog sistema. I dobro, ukoliko se usvoji ova odluka, sasvim izvesno vi ćete učestvovati na tenderima. Mi bi trebalo da učestvujemo na tenderima, mi imamo velike kapacitete, imamo najveće u tehničkom smislu, da tako kažem, i stručnom smislu. Ne postoje stručni tim ljudi. I građevinske mašine, tako te. Južno od Beograda stručni tim ne postoji, od ovog koji imamo u javnom komunalnom preduzeću Naisus, 80 godina tradicije, znanje, kapaciteta i u ljudskim resursima, a naravno sada već i u tehničkim. Preko 90 miliona dinara je uloženo u građevinsku mehanizaciju, najmodernije u opremu praktično. I ja samo još jednom hoću da kažem da sve ono što smo uradili kao komunalno preduzeće Naisus, smo radili zaista uvek u dogovoru i u saglasnosti sa nadležnim gradskim institucijama. Radili smo po svim svetskim standardima što se tiče nabavke materijala, kvaliteta, radova, nemamo nikakvih zamerki. Za nas je u suštini najvažnije da naši korisnici budu na kraju zadovoljni i da se vodosnabdevanje na neki način popravlja iz godine u godinu, da se mreža širi, a ono što će biti dalje i kako će sve to izgledati, s ovog mesta, ovog trenutka, ja ne bih da pričam o tome, verovatno će ili neko zajedno sa predstavnicima grada i direktor Dejan Andrejević razgovarati, imati razgovore i kako će to funkcionisati, zaista ostaje da se vidi. Mi smo preduzeće koje je bilo više puta nagrađivano i u zemlji, kao jedno, ne jedno, nego najkvalitetnije i najbolje preduzeće u delu izgradnje vodovoda i kanalizacije. Dobili smo nagrade i stavili smo i na belu knjigu ministarstva kao peto preduzeće u Srbiji, prvo kao javno komunalno preduzeće. Mi nemamo zaista razloga da brinemo o tome da li su naši radovi izvedeni kvalitetno i na koji način, ali, kažem, jednostavno mi cenimo odluku i poštujemo svako. A hoće li ova odluka na Skupštinu sada ili ne? To zaista ne znam. Mislim da ovako kao predlog odluke svakako će imati da prođe skupštinsko zasedanje i glasanje. Zaista ne znam, to već nije oblast koji ja mogu da znam. Dobro, kada je reč o vodosnabdevanju, je li sve u redu? To je ono što je jako važno. Možda nas je ova kiša malo izbunila, zaboravili smo da je leto i to uveliko, avgust. Što se tiče vodosnabdevanja, sve je u redu, stabilno je. Moram da kažem da sva naše izvorište rade punim kapacitetom, sada smo malo više i upustili Ljubiređu. Čak i Medijana. Upravo to sam htio da kažem. Upustili smo malo više i Ljubiređu, naše izvorište je pored Babušnice, zato što smo isključili privremeno zbog planiranih radova na čišćenju svih jezera, naših 9 jezera na izvorištu Medijana, kao jednu vrstu pripreme za ono što nas očekuje septembra meseca i početkom oktobra, kada je izdašnost naših kasnih izvora najmanja. Govorimo o izvorima koje se nalaze na obodima Suve planine. I tada Medijana preuzima svoju glavnu ulogu i ono što jeste njena glavna namena i zadatak, to je zlatna rezerva grada Niša, to je ta Medijana koju moramo da čuvamo i moramo, Boga mi, da je obnavljamo i te kako, jer i ona je već u ozbiljnim godinama, da tako kažem, i zahteva i ona puno ulaganja, ali mi za sada
pokušavamo da ovim redovnim održavanjem uvek držimo sve na nekih 500 litara u sekundi, koliko je inače potreba da u nekom periodu kada je to već, nije ta potrošnja, nije ta temperatura, već kraj septembra nisu temperature toliko visoke. Dobro, tada nema ni velike potrošnje. Da, otprilike 50% zahteva naših korisnika. Dobro, jel osjećaju i sada korisnici neke te vaše izmene? Ni u jednom delu grada nema nikakvih problema, niti ih je bilo, nije jedna visinska zona, nemamo apsolutno nikakvih problema. Naravno, moram da spomenem, jako važna stvar, to su naši radovi na održavanju sistema. Trudimo se da stalno budemo na terenu, da izađemo u što većoj količini u susret našim korisnicima koji imaju problema sa curenjem na mreži, da popravljamo sve ono što možemo da uradimo. Imali smo veliki problem mi kao preduzeće, to je curenje na magistralnom cevu do Ljubarađe Niš. Po prvi put je rađen zahvat od kada je napravljen taj sistem od 83. godine. To je bio problem. Tako je, ljudi koji žive na Viniku, u delu Vinikistog su imali problema i Gornja Vrežina. Zaista to je nešto, ako mogu tako da kažem, za te ljude to svakako ništa ne znači jer su oni imali probleme pa znaju kako je bilo sa povremenim nestašicama. Ali to je minimalni deo građana koji su ostali bez vode, ako mogu tako da kažem. Moglo je to da bude mnogo gore, taj deo koji nam dolazi iz Ljubarađa, iz sistema Ljubarađa Niš, pokriva, boga mi, skoro 50% naših korisnika. Moglo je to da bude mnogo, mnogo teže, mnogo, mnogo ozbiljnije. Raznim tehničkim zahvatima smo uspeli da u saradnju sa veoma ozbiljnom i najkompetentnijom firmom iz Beograda po najsavremenijoj tehnologiji uradimo jedan posao za veoma kratko vreme, ali bez tog posla mi bi imali ogromne gubitke, kao što smo i već uočili da su ogromne gubitke u pitanju. Veoma ozbiljan posao, veoma ozbiljan posao. Sve ono što imamo ispod naših nogu je staro već u dobrom delu oko 40. godina. Ali, Bubi, nekad davno, 80. godina, razmišljalo se strateški, gledalo se u budućnost, pa smo mi napravili u to vreme ideju da se pregradi toplica i da se napravi vodozahvat Selova. Jedan grandiozni projekat. Govorim, u petak sam posetio Selo, već sutra, prek sutra, podelit ćemo sa gledalcima i priču o Selovi. Nisam mogao da verujem, pa to je naraslo granje na onoj brani. To, pričaju mi ljudi, već su lisice počele da se kriju, već se razne životinje primeću u toj brani. Brana stoji, sve je završeno koliko sam ja video, a vode nema, čak sam čuo i proračun koliko bi vremena trebalo, a akumulacija Selova kao najveća akumulacija u ovom delu Srbije bi pokrivala vodom i bila zlatna rezerva, između ostalog, i za Niš. I mi smo učestvovali u tom projektu. Mi bi trebali da budemo konačni u tom nizu svih mesta koje kreću od Kuršumlije pa do Niša sa oko 1200 litara projektovanih iz Selove, što bi u principu bilo zaista ne konačno, ali dugoročno rešenje za Niš, jer se Niš svakako ne bi širio tom dinamikom i sam broj korisnika. Međutim, Selova zaista ogroman problem, to je republički projekat, mnogo para je dato, tamo je iseljeno nekoliko sela, koliko ja znam. 1200 ljudi je radilo Selovu i postoji jedno naselje koje stoji, čitavo naselje gde su radnici bili, sa prodavnicom, sa rasvetom, sa noći. Raspada se sve to. Zaista, to je pitanje koje nije za nas ovde u Nišu i mi smo samo gradonačelnik u prošlom sazivu, gospodin Perišić je sa ekipom svoje vremena obišao i Selo. Sećam se da su takođe ljudi koji su bili tamo videli veoma ružne slike, to je zaista teško i zapodneti kada mi shvatimo da je to nešto što je bilo veliki projekat, obećavalo je veliko rešenje, sada gledamo jednu ruinu. Tamo postoje zaista i problemi i oko samo kvaliteta vode, oko toga gde naći sredstvo da se obezbede i cevovodi i sve ono što zaista ovog trenutka ja nisam ni dovoljno stručan, a niti imam puno informacije da obrazložim problem Selove, ali u svakom slučaju Selova mora da bude urađena da bi ljudi koji žive u Prokuplju, koji žive u Kuršumli, znači na potezu uz reku Toplicu, dobili redovno snabdevanje vodom. Ljudi u Prokuplju nemaju redovno snabdevanje vodom. Oni imaju izuzetne probleme. Kolegi iz Prokupačkog vodovoda se dovijaju, snalaze, radimo zajednički, pomažemo jedni druge,
To su veliki, veliki problemi, a oni, ne znam, bez selove, kako će rešiti sve to. A projekat je vredan milijarde i milijarde dinara. To je ozbiljna, ozbiljna para uložena. Ja moram samo da spomenem i da su, pored svega onoga što smo imali u gradu, da je još tri česme, pored onih 15 javnih česama, pušteno je još tri česme u funkciju. To su česme... Ono što je najvažnije, napokon smo dobili česme u čairu, to je česma fontana. Opet, naravno, ono što jeste veliki problem, a to je da se u toj nekoj razmeni administrativnih nedoumica, kako da ih već nazovem, došlo dotle da su deca u čairu bila bez vode. Mi smo jednostavno želeli da to što pre uradimo na što bolji način. Postoje zaista tu neke stvari koje su neraščišćene. Gradska opština Medijana i mi smo zajednički odradili. I ja se nadam da je sada to jedan bolji način, da neće više biti takvih problema u buduće. I da ćemo imati tu... Osim puža, koje su još dve? Puž, fontana i... Fontana, ajde, zovemo je popularno drvo, to je na uglu Nade Tomić i Pašića. To je ta 18. U pripremi su još i fontane, mislim, na teritoriji gradske opštine Pantelej. To je javna česma na onom kružnom toku, na delu gde se okreće autobus na toj gradskoj liniji kod fudbalskog stadiona. Mislim da je to u pripremi i da će to uskoro da budu u punoj funkciji. Ali mislim da otprilike nekih tu do 20, nikada nismo imali više javnih česama u funkciji. To je sjajno. Mislim da nije bilo tu problema. Što se kvaliteta vode tiče, on se redovno ispituje, to moramo se da napomenem, to je jako važno. To ste kako podrazumava, Bubi, kad je reč o Niškoj vodi, ajde. Ja sam skoro imao jednu raspravu onako poluprivatne prirode, gde su ljudi i tekako uvek spremni da čuju po nešto o kvalitetu vode i da se čuje kakva je, zašto ovako, zašto ovo, zašto ono. Verujte, kontroliše se na izvorištu, u svim usputnim objektima, na točećim mestima, 16.000 kontrola godišnje. Mi, Institut za javno zdravlje, potvrđuje, apsolutno, voda je izuzetno. Da li će da ta voda poskupi? Neće? Za sada ne. Videli smo, toplana traži poskupljenje, da li će i voda to da čini? Za sada ne. Koliko ja znam, mislim da tu neće biti poskupljenje. To je informacija koju imam od pre. Hvala puno što ste bili sa nama. Zoran Minjatović, portparol javno-komunalnog preduzeća Naisus, je bio naš gost.